Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas pripremam riblje filete. Evo, baš sam onako zoomirala da možete da vidite. Pripremila sam onako malo veće tri paprike šilje, zatim tri zelene paprike i kilogram i pol krompira. Naravno, tu su i dve glavice crnog luka, jedna šargarepica i beli luk. Sada krećem sve da seckam. Najprije krompire, potom papriku, šargarepu, crni luk i naravno beli. Ovo je mladi, ali stavit ću i koji čajni. Krećemo sada sa seckanjem. Idemo odmah. I evo, kao što možete da vidite, krompir je fino, lepo isečen i tu ću dodati jednu ravnu kašiku vegete. Zatim jednu ravnu kašiku tucane neljute paprike. I dve kašičice aleve paprike. Zatim idemo sa kukuruznim grizom. Ova je čaša zapremine 200 ml. Tako. Jedna i po čaša. Evo. Tako. I naravno sada ću sve to lepo, lepo promešati. I krećemo odmah. I evo, pripremila sam vatrovsku mašinu. Stavila sam taj papir i sada ću odmah ubaciti paprike, šargarepu, paprike i crni luk. Njega sam sekla ovako u kolutić. Evo, pokazat ću vam da vidite. Eto tako. I naravno posolit ću. Posolit ću 2 do 3 prstohvata, ne više. Tako. I ovako da je krupnije sečeno. Tako. Sada naravno dodajem krompir. Vidite kako je lep kada se ubaci kukuruzni griz. I dobio se onako pekarski krompir. Mogu vam reći, ja sam probala, fantastičan je milina. Onako je slan taman kako treba. Eto tako. I sada naravno tu dodajemo preko povrća 2 do 3 kašike ulja i preko krompira 2 kašike. Eto. I ostaje nam još samo da ubacimo filete. I evo, ostali su još samo fileti, naravno oprala sam ih onako dobro. I sada ću i sa jedne i sa druge strane dobro posoliti. Onako, dve male kašičice sa jedne i sa druge strane, malo ovako slobodno preko. Okrećemo sada i drugu stranu. To je dovoljno. Zatim idemo sa, ovo je pola čaša pšeničnog griza. Tu ću baciti dve kašičice aleve i jednu kašičicu neljute paprike. I idemo sada. To ćemo naravno sada sve lijepo promišati. I sada valjamo. I to tako požuti, dobije lijepu boju. Znate koliko je ukusno, neverovatno.
Znam da znate, ali ja to tako volim da kažem, lakše mi je, lepše mi je. I onda valja malo dodati i bibera. Malo, onako. Za jednu ravnu kašičicu. Eto tako. I sada, lepo, fino, rotiramo. Zapravo samo ću ovako bliže povrći krompir, da možete da vidite. I onda idemo sada sa ređanjem. Najprije ću malo ove veće. Eto tako. Preko krompira i povrća. I ostalo, da kažem, pola parče, ali je, nije baš ni malo. To će da se peče, bit će milina, verite. I na kraju, samo mi dajte sekund, tu je blizu i sudopera. Na kraju ide beli luk. Evo ga. Mladi beli luk. Rasecite i ovako oko ribljeg mesa, možete i gde je krompir. Tako, to je to. Jednostavno, nije potrebno više ovog belog luka, bit će prejako. I na kraju, naravno, belo vino. Evo ovako sa strane. Sipajte ili recimo, evo ovako, u sredini. Ovo je čaša zapremine 200 ml bilo kog belog vina, potpuno je nebitno. I na kraju ide i limunov sok. Ja ću pola limuna, dobro sam oprala limun, zaseći i preko ribljeg mesa ovako. Bukvalno sam sve dodala ono što je potrebno kada je riblje meso u pitanju. Ovo je pek papir, njega sam utopila, znači hladna voda je u pitanju. I lepo ću ovako da preko pek papira poklopac. Rernu sam već uključila. I polako neka se onako krčka. I povremeno... Paprika i sve ovo, svo povrće, pustit će sopstveni sok. Ako zatreba, vi malo samo podignite i dodajte, mada verujte da neće. Ta manje sve to kako treba. Evo ga poklopac i kreće sada lepo, fino krčkanje povrća i ribljeg mesa. Na 180 stepeni nekih, pa... 50-55 minuta. I evo, poštovani moji, dragi moje ženice, dragi moji pratioci, prijatelji, kao što vidite, riblji fileti su na stolu sa povrćem, stvarno, verujte mi, miriše, kuhinja, dnevni boravak, znači sve sam otvorila, fantastičan miris. Jedino da napravite i da se uverite u ovo sada što ja pričam, i da prelijete obavezno belim vinom i svo ovo povrće da stavite što više i dobit ćete ovako, znači, i povrće je ukusno, ja sam probala, a riba, ne znam, ovi fileti su neverovatnog ukusa. Evo, spremite jednom ovako i uverit ćete se u ovo što vam ja sada pričam. E sada, pošto ja jednom rukom držim kameru, tako, ja ću ovako, prvo krompirče, tako, sve što mogu ja, odmah da vidite koliko se to, da, moram da kažem da se onako dinstalo s onim papirom, fino, lepo i onim poklopcem, 45 minuta, eto, malo fali 50. Pogledajte, znači, ovo je milina.
ima i ovog sa ptića. Pogledajte. I kucate lepše od ribe. Ja stvarno, to sam ponovila ja ne znam koliko puta, riba je moje omiljeno jelo. Evo ga. Fantastično, neverovatno. Ukus je, ne znam, kada bi mi neko rekao sada pečenje, jagnjeće, prasence ili bilo, šta god, verujte, odlutila bi se, evo, iskreno vam pričam. Ovo treba probati i uveriti se u ovo što jednostavno vidi se. Evo još jedno. To se raskuvalo, lepo se ispeklo, ne znam. Mnogo znači, eto, pade, dobro, ništa strašno, kažem vam jednom rukom, evo. Ukus je neverovatno. Neverovatno. Eto. Pojela sam, nije lepo pričati punim ustima dok sam probala. Znači, osjeća se sve, baš onako sve, i vegeta, i svaki začin, a posebno belo vino. Ukoliko želite, napravite. Ako vam se dopada ovaj video, vi zapratite kanal Letina kuhinja, potpuno je besplatno. Lajkujte, komentarišite, delite vašim prijateljima. Leta pozdravlja moje ženice, moje drage prijatelje, pratioce. Hvala vam na ukazanom poverenju, hvala vam zaista od srca na svemu. Evo još jednom da vidite. I eto, ukoliko već sutra, eto vaše lete sa nekim novim receptom. A do tada, ja vam od srca želim svako dobro i puno zdravlja kako vama, tako i vašim najmilijima. Kažem vam, eto mene već sutra. A do tada, ćao!